Na sceni Mitrovačkog pozorišta do sada su nastupala poznata glumačka imena i u gradu koji se smatra administrativnom prestonicom Srema postoji kultura odlaska u pozorište, kažu naši sagovornici. Oni ujedno ističu i neophodnost adaptacije Mitrovačkog pozorišta. Povremeno, kako da ne? Povremeno, naravno kad god znam da je nešto što je interesantno i što bi ja htela, dođem. Koliko znači da se ustanove kulture u gradu sređuju? Pa to pozdravim. Ne samo pozorište, nego sve javne ustanove u gradu. Da, posećujem. Volite da idete u pozorište i koliko znači to što u svom gradu imate pozorište? Pa, jako je bitno da imamo i da se kulturno uzdižemo koliko je to moguće. Zgrada u centru grada, koja je podignuta 40. godina prošlog veka, od uvek je bila epicentar kulturnog života Mitrovice. Zub vremena je ostavio traga na građevini koja decenijama nije kompletno rekonstruisana. S vremena na vreme rađeni su manji radovi, kažu upravi pozorišta. I novi sjaj i bolji uslovi za rad, što će sve da bude nakon planiranih radova, će mnogo značiti koliko stvaraocima, a koliko publici. Bićemo u prilici da ugostimo gostujuće zahtevnije predstave, a isto tako ćemo biti u prilici, što je još važnije i najvažnije, da sopstvena produkcija ovog pozorišta bude na jednom tehnički ozbiljnijem nivou. Grad Sremska Mitrovica ranije je najavio projekat uređenja pozorišta. Potrebna dokumentacija za radove je pripremljena, o čemu je Sremska televizija već izveštavala. Sada se čekaju sredstva za otpočinjanje složenog i obimnog posla koji bi ovom objektu vratili nekadašnji sjaj, ali ga i modernizovali. Mi smo spremni da, ako nam naravno odobre sredstva, u iznosu od 130 miliona dinara sa PDV-om, ako nam odobre ta sredstva, da odmah započnemo sa realizacijom rekonstrukcije pozorišne sale, naravno koja će biti sasvim drugačija nego što je sada sa modernom tehnikom, ovaj foaje gde se sada nalazimo, sanitarni čvorovi, tako da se nadamo da će ova naša stara dama, stara zgrada doživeti ipak neki svoj preporod i da će sada biti u punom sjaju. Za planirane radove je potrebno oko 130 miliona dinara. Novi enterijer ostaće u postojećem maniru, ali će biti upotrebljen nezapaljiv materijal, gledalište će dobiti veći nagib, a scena će biti niža. Mitrovačko pozorište je profesionalno sa dugom tradicijom negovanja amatera. Godišnje ga poseti više desetina hiljada ljubitelja pozorišne umetnosti.